E zdravo drugovi! Zdravo. Kako je? Odlično. Evo vidim da vam je kukuruz kao dijamanti, brate. Ovdje ga nema u pijacu. Kako kaže ono, još sunce mu udara na njega, ono, kako kaže, zora i čuju se ptice. Ja sam proizvođač. Ti si proizvođač? Da, naravno. Ali malo je takih. Malo je takih, ali sve nakuće po mene. Znači ti si pravi. Naravno, ja od njih ne možda živiš od njih. Jedini sam ja proizvođač, ovo sve nakuće. Sve nakuće? Pa da. Znači to je ono, ti treba da, da se, kaže, obračun nakupaca i proizvođača. Ma vrlo je teško opstati od njih. Kupuju svašta, uvaljuju mušterijama. Ja... Lično moja roba i kvalitet nudi. Ali mušterije me znaju i dobro ide. Znači da, da znaju ko je pravi, a ko je kopija. Naravno, ovo su sve oko mene napisane. Mnogo ima ovih koji kažu da su pravi, a u stvari nisu. Pa lažu, ja lažu, brate. Ja lažem, ja lažem. Pa dobro, niko nije savršen, ali, u, ali roba je prava. Prava je roba, da. Kvalitet, pa pogledaj sam. Kukuruz, braje. Jedi kukuruz, braje. Ovo si to tamo, brate, da. Evo, sad ćemo da dignemo jedan kukuruz za, za Srbiju. Oj, Srbijo. Oj, Srbijo, jedi kukuruz. Jedi kukuruza. Srbijo, oj, Srbijo, mati. Nemoj gladovati. Ale, ale. Jedi kukuruza. I gledaj Tom Cruise. Tom kukuruz, Tom Cruise. Braje, pozdravljamo sve proizvođače kukuruza, a ovi koji su nakupci, da, nakupci neka nemojte da piše proizvodite kukuruz, a, jer ga ne proizvodite, nego pustite ove prave proizvođače da dođu do izražaja. Braje, ovo ti je pravi kukuruz. Vidite kako je žut. Žuti se, braje. Šećerac pravi. Šećerac? Da. Kako kaže, šećerac. Kako kaže, šećer. A što ga zovu šećer, ajde? Zato što je sladak. A odakle to... Snimaj. Odakle to, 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 ta reč, šećerac? Odakle to, kako je to došlo? A to su Srbi izmislili. Kad, u koje vreme? Imaš podatak? To je od ranije bilo, a sad su ga... Gdje će jednom proglasio da kraju šećera. Aha. Kada gdje su jele krmače i kramci. Znači, a sad je u novom, modernom vremenu šećerac. Šećerac, da. Ali stvarno je ko šećer. Pa to nema niko u pijesi kao ja. Braje, kukuruz šećerac. Braje, jedi kukuruz, brane. Dobre.